A ovaj svet je podeljen oštro na dva dela, na budale i na oni koje trpe. Puno je budala ovde i lakovernih ljudi koje lako kupiti i još lakše zavesti. Ti domaćini misle da je njima dato da potroše kao svoje sve vreme jednog naroda. Kao da iza njih ništa više ne može da se dogodi. Ovaj prostor je škrt kad treba da iznedri čoveka sa misijom. Čoveka darovitog, koji može da vidi bar jedan vek unapred. Zato se ovde stalno strada. Živi se stihijski, primitivno. I svi neprestano stradamo. Balkan. Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Balkanska pravila, a u današnjoj emisiji gost, kolega, novinar Ljubomir Stefanović. Ljubo, dobrodošao i ti kod mene u goste. Vanja, drago mi je, ja te vidim. Hvala što si mi pozvao, budem tvoj gost. Evo, da malo promeniš stranu, da vidiš malo kako je s druge strane, kad treba i davati ovaj odgovore na pitanja, da vidiš da li je to možda lakše ili je možda teže to. Imao si neka iskustva, teže, ali... teže je sigurno. Sigurno je teže odgovarati nego postavljati. Pitanja se lako pripreme i pred emisiju, a posle gost je taj koji priča, ovako treba... Ljubo, možemo reći da je Slavija Info za vrlo kratko vrijeme, da kažemo za nekih godinu dana, uspjela da se pozicionira u sam vrh alternativnih medija, da kažemo YouTube kanala. Pa hajde za početak nam ispričaj kako je to teklo, koliko dugo Slavija postoji, jer vidimo po broju pregleda da je tu već pri samom vrhu. Pa da kažem, zadnjih Slavija postoji godinu i pol dana, s tim da je, da kažem, od maja prošle godine je to krenulo ubrzano i naročito od novembra ove godine. Novembra, u stvari, zapravo prošle godine je krenulo to ubrzano. Bilo je tu par emisija koje su onako, koje su baš dobro prošle. Podsjetit ću da smo mi prvi objavili aferu Jovanjica. Posle još desetak dana niko o tome ništa nije bilo nigde u medijima. Iskreno, nije mi bilo ni malo sve jedno. Pošto ljudi bili su gosti Vili Balderić i Saša Rudić u toj emisiji. I tu su bile i slike ministra Vulina koji je bio na toj plantaži trave. Bilo je koja, mislim da je bio Babić, to je direktor koridora koji je ubio ženu nakon toga na autoputu. Mistrija zna nestanak 2 minuta, jel, kamera security koji nije... Ma nestala je cijela naplatna rampa, ne, srušena je naplatna rampa cijela. Da, ali u tom trenutku, kad se pojavi odmah, snimak je bio bez ta 2 minuta ključna. Da, ali je rekao, on je rekao, naš vrhovni vladar je rekao da je on video ta 2 minuta i da neće ja pokaži zato što su jezive snimci. Tako da samo on zna. Postoji snima kamere sa benzinske pumpe posljednju koje se vidi da Babi seda za vozačko mesto da vozi. Ne mogu, sad još setim. Pa da, meni, pojavio se i taj snimak sad. Meni je bilo to zanimljivo tada, ta afera Jovanjici. Ja sam mislio da će to proći kao i pre toga kad smo nešto objavljivali neku emisiju vezano za Krušik. Isto javnost to nije zapazila pre nego što je krenula afera Krušik. Tako su alternativni mediji u Srbiji, postoje neke afere koje su prvi zavrtili, međutim, alternativni mediji nemaju, to je YouTube kanal, to nema tu snagu da se to u narodu prihvati. Druga stvar, ljudi na to ne gledaju, kod nas još uvek ne gledaju previše ozbiljno. Nema to uticaja da mogu te afere da se... Da li to može ima veze i sa profilom ljudi koji prate alternativne medije? Da su to ljudi koji su već pomalo osvećeni, da ih ništa ne može iznenaditi, za razliku od ljudi koji gledaju, ajde da kažemo, te mainstream medije u kojima je lake note, možemo ih nazvati reality programi, zabavni sadržaj i to. Pa vidi, ja mislim da postoji razlike između ljudi koji prate na internetu događaje i koji sa interneta prikupljaju informacije. To mislim da postoji jedna jasna podela. To su mlađi ljudi, koliko sam ja uspio da primetim sad, ne mora, znači ima tu dosta i starijih ljudi, ali ljudi koji žele sami da se informišu. Znači, to su ljudi koji ne prihvataju zvanične informacije. Znači, njima ne možete da servirate bilo koju priču. Oni, ljudi koji prate medije na internetu, oni su poprilično dosta ozbiljniji nego ljudi koji gledaju... A kritičko razmišljanje imaju, da. Nije porediti čovjeka koji gleda YouTube kanale ili čita Facebook stranici, portale i čovjeka koji gleda
Pink, Happy, u svo uvažavanje svih tih ljudi, ono, ali velika je razlika tu između njih. Nije to prosto nije isti profil ljudi. Znate, to je moje neko viđenje. Evo, hteo sam samo ovo u vezi emisija. Postoji još nekoliko emisija koje su se ozbiljno, onako da kažem, zavrtele. To su bilo nekoliko gostovanja Milovana Brkića, pogotovo ono gostovanje koje je Pink uzeo i zloupotrebio. Pink je to u emisiji sa Aleksandrom Vučićem, on je njima donao taj USB te emisije i onda je on iskomentarisao jedan isečen snimak. Onda na to se kasnije nadovezao Zoran Kesić, gde je rekao, kako je rekao, nešto obskurni kanal, obskurni mediji, obskurni lik za tog čoveka. On se onda nadovezao na tu priču, to je izvelo buru u javnosti, jer je Milovan Brkić je u toj emisiji objašnjavao da građani imaju prirodno pravo da ubiju diktatora. I to jeste tako po konvenciji Ujedinjenih nacija sasvim dozvoljeno građanima. E sada to je onda izazvalo malo buru u javnosti, jer ovde kod nas ljudi ne znaju koja sve prava postoje. I šta je još izazvalo dosta... Da, u toj emisiji isto je kasnije to Pink. To je isto kad se predsjednik Vučić žalio na jednu moju emisiju. To je gde je Goran Pantelić nezadovoljan karantinom i zatvaranjem najavio da će ga seksualno zlostavljati. To na kraju je sud u Nemačkoj, na kraju ga je oslobodio. Nedavno baš. To su neke emisije. Ima tu još dosta emisije. Ima jako zanimljiva emisija, to ljudima preporučujem. To je sa Milanom Domanovićem iz Uprave kriminalističke policije. Ta emisija je isto ovako, meni nije imala toliko pregleda, ali jako zanimljiva kako i šta. Zašto redko kad ima insajderska priča iz policije. Emisija koja je isto ostavila dosta utiska, to je sa Brankom Veljkovićem, bivšim načelnikom Bezbednosno-informativne agencije. To je isto dosta zanimljiva emisija. Sad ne znam, izvinjavam sad ako sam neki izostavio. Ne, pa dobro. Ja sam sigurno, stvari, mnogo toga sam izostavio. Dakle, to su neke od emisija. Dakle, postoji emisija Drenovanje koja je takođe postigla za zanimljive rezultate i dosta pregleda. Drenovanje i Prelistavanje su emisije u koje se ja, da kažem, ne mešam. Znači, oni imaju ljudi svoju uređivačku politiku, malo se ponekad konsultujem u vezi naslova. Znači, ja se trudim da tu naslov bude malo više prilagođen što široj publici, ako su njihove teme nije to nešto što prihvata veliki broj ljudi, s tim s vremena na vreme do duše, i prelistavanje magazina Tabloid za sad, s njima imamo odličnu saradnju i to ima veliki broj pregleda, jer se to je dan pre nego što izađe štampano izdanje. A reci mi, da li misliš da tip emisije kao što je Drenovanje, dakle neka šira dijaloška emisija, da je to nešto što fali na našem tržištu, generalno na Balkanu, da to eventualno mainstream medijima možemo vidjeti, ali tamo da li su adekvatni gosti da razgovaraju o temi, vrlo malo imamo sukoba nekog mišljenja, uglavnom to je. Da li je to možda tip emisije koji nam fali malo ukrštanje mišljenja različitih o raznim temama? Pa hvali ukrštanje mišljenja u svakom smislu, jer je ovdje situacija da jedno mišljenje, u ovom slučaju konkretno u Srbiji, jednog čoveka, da to je to, ne dozvoljava se bilo šta drugo, čak ne mora bude ni loše, prosto ne dozvoljava za slučaj da ne bude loše. Jer ja koliko vidim ove zvanične medije, ja ih slabo ih gledam, ja tu nigde nisam video, ja unapred znam koji će mediji stati na koju stranu, znači zna se s jedne strane su tu svi ovi režimski mediji od RTS-a, Pinka, Prve, koji samo se prilagođava gost, u ovom slučaju najčešće predsjednik države, samo se prilagođava toj publici, pa je na Pinku je malo primitivniji, na Prve malo više priča neku građansku priču, na Happy je onako, mada ajde, Happy je bliži SPS-u nego njemu, na RTS-u državničku neku priču, patriotsku. A kako misliš, Ljubo, reci mi, ovaj njegov PR, njegov marketing, menadžer i ekipa koja stoji za njega, koliko misliš da oni dobro analiziraju i percipiraju situaciju, da rade dobar posao, jer radim tu, skidam recimo kapu iz moje perspektive? Pa rade, znate kako, pet jednu stvar, mi možemo koliko god meni neko bio simpatičan ili ne, u ovom slučaju nije ni malo, ali njegovi PR menadžeri rade odličan posao.
Na kraju on ne bi imao takve, vi sad ako pogledate objektivno, on je samo na osnovu marketinga, dobro, ima sad tu i ovih zakulisnih radnji, ucena, kupovina i svega toga, ali on je na osnovu marketinga to koje je napravio, koliko god meni on bio skaradan, to taj Informer ili taj Alo ili sve to, on je na osnovu toga napravio sjajne rezultate. Drugo, oni su vrlo dobri majstori spinovanja, vrlo dobri, i oni su Aleksandar Vučić i Beba Popović, ja mislim da je on tu glavni za njegov marketing, oni su vrlo dobro procenili. Oni nemaju šta da traže kod ljudi koji razmišljaju. Znači, kod ljudi koji će uzeti realno pogledati, ko će uzeti, zapitati se, pa dobro, na osnovu čega vam predsjednik Srbije, on nikad ništa u životu nije radio van politike, bio direktor Pinkija 93. godine, nema nikakav rezultat realno gledano ni na jednom polju, ni što se tiče obrazovanja, pa ni, da kažeš, ni kućnog vaspitanja, od osnovnih stvari, nema nikakvih rezultata, čovjek je predsjednik Srbije. A znači da je njemu marketing perfektan. I svi oni zajedno, oni su dobro procenili da je njima marketing bitan samo za najšire narodne mase koji se jednostavno ljudi ne informišu dovoljno. I oni misle ako 24 sata ih budu zasipali informacijama, pravimo autoput, otvaramo fabrike, pričali im neke priče, pa makar im vrteli iste snimke, oni će na to nasesti. Međutim, kod nekog ko već iole razmišlja svojom glavom, on će uzeti i reći, ok, pravimo autoput, ali taj autoput bi trebao košta 5 miliona evra, po kilometru košta 20. Aha, znači, to nije u redu. Pa dobro, napravili smo autoput, ali u dva tunela nema asfalta. Nisu dobro izračunali visinu, neka navijačka, to je neka valjda firma, neke navijačke grupe navijača, i sad oni nisu znali, to izračunaju dobro. Mislim, to je onaj ko kritično razmišlja, ali oni uopšte i ne trude da dobiju te glasače. Jer to ne obraćaju ljudi se manjina. Toj populaciji uopšte. Ne obraćaju se, ali njegov PR tim jako dobro radi. Onda ovo sa botovima, oni su uspjeli svaku diskusiju, pored toga što nema diskusije u medijima, nema sukoba mišljenja, nema dijalog, nema uopšte komunikacije sa ljudima koji drugačije razmišljaju. Oni su uspjeli čak i na internetu, na tim forumima, komentarima, portalima, pa čak i na YouTube-u, oni su uspjeli sa svojim bot timom. To je inače jedan tim, to je isto zanimljivo, to je pričao Dragan Murar na Slavija Info, kako funkcioniše taj njihov bot tim. To je tako što imaju svoje timove, to su ljudi zaposleni najčešće u javnim preduzećima, i njihova jedina svrha je da da ostavljaju te pozitivne komentare za predsjednike i po potrebi da napadaju nekog. Čak se nekad dešava da njihov bot tim napade i nekoga iz njihove stranke. Verovali ili ne, to, ja sam jednom sam to primetio kad je bio neki sukob sa Zoranom Mihajlović, i tad su oni koristili ne baš sve bot timove svoje, ali deo bot timova da napada Zoranu Mihajlović, što mi je bilo jako onako zanimljivo kako oni vodi. I on je i tu uspeo na internetu i uspeo poprilično da uguši. I drugo, kupili su veliki broj stranica na Facebooku. Oni kupe te stranice, onda i menjaju imena. Na Twitteru imaju dosta naloga koji nisu zvanično SNS, ali vidi se po tome kako su oni profiliš. Ne znam, ja sam, na primjer, primetio neki nalog javnost da je njihov, onda primeti. Ja, na primjer, pratim to kao mogu da primetim. Twitter naloga predsjednika Vučića kaže da je 66% ljudi fake, da su lažni profil. Dobro, to svi rade, to je manji problem. Najveći je tu problem što Vučić ima među opozicionarima, što ima dosta svojih botova. To nisu ovi botovi koji su tu za sendvič i za državnu platu, oni uzimaju daleko, daleko više, i oni tu služe da spinuju javnost i da skreću teme, znači da se skreću teme od bitnih stvari ka nebitnim. Znači, ne znam, sad, na primjer, mi smo nedavno predali jezero Gazivodi, koje dnevno donosi ogroman profit državi Srbiji, on je pustio Šiptare da uđu u toku vanrednog stanja tamo, on je to dozvolio, aminovao, ne bi to moglo drugačije da se izvede, onda je sad nedavno izvanično to potpisao. Sa tim čuvenim penkalom potpisao. A javnosti u tom trenutku se spinuje sa neke druge strane, neka afera, ne znam sad, Telekom, što ne kažem da nije bitna afera, ali on namjerno skreće teme javnosti na Gorana Vesića, na lokalne afere, na neke, mislim, nisu to trivialne stvari,
spomenik Stefanu Nemanji, fontana na Slaviji, šta god. Ne kažem, i to su isto bitne stvari, košutnjak. Ali u ovom slučaju cilj svega toga je da se skrene tema sa nečega. Jer Aleksandar Vučić kad god napravi neku glupost, što je u njegovom slučaju, po mom mišljenju, relativno često. Na primjer, uzeo ih za radio Slobodna Evropa, otvoreno rekao da Srbija prekida da povlači, da traži bilo koga povlačenje nezavisnosti Kosova. Da, i zanimljivo je to na koji način oni uspevaju da skrenu temu i da se bave totalno nekim nebitnim stvarima. Znači, ima par tema o kojima opozicija u Srbiji, niti neki, da kažemo, mediji koji su bliži opoziciji, o kojima nikad ne pričaju. To je jedna od tema, to su migranti. O tome skoro niko ne želi da priča. Malte ne kao da su u dogovoru. Druga tema, to je Kosovo i Metohija. Znači, zato što postoje ljudi, evo, na primjer, Dejan Mirović, profesor međunarodnog prava, on je, na primjer, u emisiji fenomenalno objasnio gde je sve Aleksandar Vučić napravio čin izdaje. Znači, na konkretnim primjerima, šta je on to predao? Ne kažem, on može da optuže i prethodni režim za sve to, ali tako se zna ko je šta predao. To ima sve zapisano, postoje sporazum. To je druga tema, Kosovo i Metohija, o kojoj se nikad ne priča. I treća tema je bila Crna Gora i Milo Đukanović. To je jako bitno da se napomene, zato što mali broj građana Srbije zna da je Milo Đukanović osnivač Srpske napredne stranke. Jer ljudi ne znaju istoriju Srpske napredne stranke, kako je ona osnovana, u kom hotelu, u Francuskoj, s kojim ciljem je osnovana Srpska napredna stranka, ko su financijeri. To je dobro objasnio Zoran... Pa možeš nam reći, evo, za ljude... Zoran Veruševski u emisiji. Da. Nek' pogledaj ljudi Veruševskog, ali da ne mi ti kažeš otprilike to par tih nekih... Pa ne, Zoran Veruševski je u emisiji... On je novinar koji je pisao dosta o švercu cigareta iz Makedonije za Crnu Goru i on je u emisiji ispričao kako su išli šleperi iz Makedonije za Crnu Goru, čak su slali i avionima cigarete. A helikopterom policije Crne Gore pare su išle za Makedoniju istovremeno. Odvijao se šverc između aerodroma u Skoplju i aerodroma u Podgorici. Ogromne su, ne mogu sada setim, neke više milionske su cifre u pitanju. Glavni organizator je bio Stanko Subotić Cane, naravno sve u saglasnost službe državne bezbednosti Makedonije, tu je bila upetljana i vojna služba. I to traje još iz vremena zajedničke države Srbije i Crne Gore. Da, iz vremena zajedničke države Srbije i Crne Gore, pa i ne, Savezne Republike Jugoslavije tada. I kasnije on je to ispričao aferi vezano za Comtrade, ispričao je ko je čovjek koji je bacio bombu na kuću Veselina Evrosimovića, ispričao je gde je bezbednostno informativna agencija krije bivšeg direktora. On je rekao, ako se dobro sećam, u Krunskoj 22 na Vračaru, bezbednostno informativna agencija Srbije krije bivšeg, ja mislim, direktora carine Makedonije. Mislim da sam dobro, da je dobra i adresa, iako je on na Interpolovoj poternici. On je tu direktno njih optužio da oni učestvuju u tome. To su ovako neki jako, jako zanimljivi detalji za koje mali broj ljudi u Srbiji zna. Nažalost, kažem, alternativni mediji, bez obzira na svo to iznošenje informacija, mnogo puta i slika, dokaza, svega i svačega, to ne dopire previše do stanovništva. I tu je problem što mali ljudi to uzmu, pogledaju za sebe, poslušaju, međutim, malo ko se usuđuje te stvari da uzme da deli na društvenim mrežama, da šalje drugima. To je jednostavno tako. I zato lakše je da se neke teorije zavire, ajde kažem, uslovno teorije zavire, ali se neke globalne stvari... Da su svoje teorije zavire. Ne, lakše je da se neke globalne stvari koje su vezane za 5G mrežu dele po društvenim mrežama nego nešto što je konkretno opipljivo i dokumentima potkrijepljeno. Pa, ja sad ne mogu da kažem da se razumem oko bilo čega vezano za 5G mrežu, jednostavno nisam iz te struke da bi se... Ne, lakše je ljudima da deli. Ali to je ljudima nekako kao za animacija, dok se bave 5G mrežom, nekim globalnim stvarima. Srbi inače vole da se bave globalnim stvarima. Znači, Srbi se najbolje razume od Severne Koreje do Amerike šta će, gde, kako biti, i Srbi vole da slušaju o tome. Pritom,
smo totalno, totalno isključeni iz svjetskih tokova i događaja i zapravo mnogo toga uopšte ne znamo šta se... Evo interesantno je ova takozvana pandemija jele, korone, da smo mi bili maltene ostrvo u cijeloj Evropi gdje se normalno putovalo i sve, a samo je problem bila Srbija, da kažem Bosna i Hercegovina, su bili problemi, bili su zatvoreni maltene u svim zemljama, iz ove dvije zemlje naše je bilo... Da se razumijem, ja nisam pristalica... nisam pristalica te teorije korone. Znači, od svih... Mislim, ja to smatram koronu u teoriju zavere. Ja to gledam kao neku teoriju zavere. Sa otprilike vidim neke naznake, ne mogu da kažem da li je to konačan cilj, ali ja mislim da su ljudi koji su proizveli koronu jako dobro znali kuda će to ići. Mislim da je to čak mnogo, mnogo decenija ranije najavljivano. I to sve sa ciljem da bi se nametnula globalna kontrola. Znači, sljedeća stvar će biti, prvo će biti nametanje maski. Jer to vam je kao kod kuvanja žabe, mora da se ide postupno. Prvo će biti cilj da se nametnu maske da ljudi nose. I vi, kao što vidimo, dobar deo stanovnika Srbije je pristao na to. Mali je broj ljudi koji na to ne pristaju. Čak sam ja sam jednom u policijskoj stanici stavio masku. Iako sam, na primjer, 2-3 puta mislio da sam imao koronu, čak i u januaru ove godine, uopšte se ne obazirim, se niti me zanima taj njihov virus. Spin, da kažem. Pa da li je spin, da li nije, ne znam. Moguće, ne kažem sada da to uopšte ne postoji. Samo ne vidim da je to toliko opasno, da je to toliko strašno, pogotovo ne nama u Srbiji, nama se godišnje iseli 70.000 ljudi, nama svaki dan umre par stotina ljudi. Ta korona ništa nije promenila ni na bolje ni na gore. Da nije bilo tog medijskog izveštavanja, da nismo jednostavno smo prvi dan proglasili, dobro, postoji virus i nikom ništa, da nisu oni dizali tu halabuku, zatvarali ljude u kuće, pretili preko televizije, bit će vam, groblja će nam biti mala, svi ćete poumirati. Mislim da bi ljudi još bolje to prošli. To je direktno ljudima smanjilo imunitet te pretnje predsjednika preko televizije, ćemo pomreti. A kako vidite ovog doktora Nestorovića koji je nekako skrenut od glavne osobe iz kriznog štaba, je skrenut totalno na marginu i evo ne pojavljaju se čak ljudi koji su ga sretali, kažu da više ne želi uopšte javno da daje izjave. Pa ja mislim da ne želi, ja sam zvao doktora Nestorovića, ja sam želio da on bude gost u emisiji, nadam se će pristati, evo i ovim putem ga pozivam doktore, zaista bi ljudi volili da vas vide. Ja... Ne poznajem doktora Nestorovića, ali ovo što je doktor Nestorović pričao, meni ima, poprilično mi ima logike. Poprilično, sad koliko god sad tu ljudi misli ovako, ali neke stvari meni tu imaju logike od ovoga što je doktor pričao. I na kraju mislim da je doktor Nestorović poprilično u pravu što se tiče mnogo čega. Samo ljudi sad treba da se vrate unazad, da to prouče šta je pričao Nestorović, šta su pričali doktor Kon i Darija Kisić, mislim da je ovo ranije... Znači, kod Kona i Kisićke, Nestorović je jedini doktor koji je zaista radio s pacijentima, ima iskustvo, dakle, iz prve ruke, ovo su birokrate otprilike. Pa znate kako to je, mislim da je ovaj naš krizni štab, da je to... da su to PR tim vakcinaškog lobija. Ja lično to verujem da je to njihov vid marketinga. Jer vi da biste prodali vakcinu, da biste bilo koga natrali da se vakciniše, mora postoji neki razlog. Zašto bi ja, na primjer, pristao me neko vakciniše? Iz kog razloga? Znači, prvo morate mi napraviti problem. Sad, ako ne možete mi napraviti problem, morate da mi izmislite potencijalni problem. I onda oni imaju taj PR tim koji će dobiti medijsku podršku. Međuvremenu, ne znam da li neko primetio da su svetske kompanije povukle reklame sa tržišta. Neko poput Coca-Cola. Zašto? Da bi mogla korona da se izreklamira. Znači, treba vam reklama, to vam je taj PR tim, Darija Kisić, doktor Kon i tako neki ljudi. S druge, treba vam non stop da se vrti reklama za koronu, znači to će se non stop mora da se vrti po svim medijima, da biste mogli kasnije da ljudima nametnete vakcinu. Međutim, ko je tu napravio veliku pometnju, to su Rusi. Da li su oni napravili vakcinu, da li je samo Vladimir Putin izašao i saopštio da postoji vakcina, oni su uzeli, oni su rekli mi imamo vakcinu, ispitana je, proverena, da li je nije, da li je to obična vodica,
fiziološki rastvor u tome, šta je to, niko živ, mislim, ne znam, ne verujem, oni se bave time, ali možda je bilo šta napravio. Pa ne, napravio. U medijskom ratu možda i neki placebo u stvari, koji će poslužiti samo pa da nije to da skinu fokus sa svjetske zdravstvene organizacije. I oni su tu uzeli, međutim, ovdje šta je meni bilo zanimljivo, ovdje se PR tim, da kažem ove druge strane, Bill Gatesove vakcine, odmah se pobunio. I odmah je rekao da ta vakcina ruska nije dobra, da je to neispitano, da je to ispitivano na životinjama. I tu su se, po meni, razotkrili za nas koji smo u toku. Za široke narodne mase nisu, jer tu ljudi ne zna sad koliko uopšte prate šta se tu događa i kakva je tu borba oko tih vakcina. Jer to je ogromna borba. To je bukvalno borba, ono što neki to zovu globalisti, suverenisti, možemo i tako nazvati, jer tu je borba, Bill Gates želi da nametne svoje vakcine celom svetu, on je to javno rekao da je on proizveo 7 milijardi vakcina i to treba da ima, ja mislim, 5 ili 6 revakcinacija. S tim da naravno svaki sljedeći put neće to nikad biti do kraja uspješno i krajnji stadijum je ugradnja čipa koji će da registruje vaše zdravstveno stanje. Naravno, kad registruje vaše zdravstveno stanje, što ne bi tu bila i platna kartica u njemu, znači jednostavno samo iz ove plastične platne kartice koje su imamo, baš tu ne bi bilo i ovo i kontrola vašeg zdravlja, to vam je sve bi vam bilo, svi podaci na kraju u tom čipu. To je nešto što su ovdje ljudi znali ranije dosta, to je taj, kako oni to zovu, žig zveri. Međutim, oni sad idu polako, prvo idu maske, pa vakcina, nije to nešto što baš ljudima može da se preko noći nametne i tu je bitan ključan moment, će tu biti izbacivanje keša iz upotrebe. To je da kažem ključan moment i to će biti jako teško, pogotovo ovdje u Srbiji gdje ljudi itekako koriste keš. Ja inače pozivam ljude kad god mogu da na taj način dobavljaju plaćanja upravo iz te kontrole. I ljude to isto košta, međutim ljudima da li mi je lakše preko kartice, da li šta masovno koriste te kartice. Ja to izbjegavam, a mislim da i ljudi koji koriste keš nekako, kad se čovjek odvoji od para, kad broji pa plaća nešto, da tad malo više je, više i mislim, ova kartica ono, provučeš i uopšte nemaš osjećaj da si platio, bar ja. Ili je to kod mene takav slučaj da... A vraćamo se na ovaj žig zveri, ali da se vratimo na ovo pitanje od kojeg otprilike počeo ovaj blok u emisiji o čuvenog penkala i bele kuće. Kako ti, Ljubo, vidiš... situaciju, u stvari u Bijeloj kući, taj sastanak kompletan, to je... Kakav sastanak? Iz moje perspektive, to je tako tragikomično, mislim da... Nije komično, znate zašto nije komično? Nije komično zato što je on predsjednik Srbije i zato što tu postoje dokazi, postoje video snimci toga kako se on tamo ponašao i kakav je status imao. Zato mi nije mi komično ni malo. Znači, meni to tamo nije komično ni malo. Ta hoklica što su mu dali tamo da sedi ona ponižavajuća atmosfera. Predsjednika Srbije, državni sekretar, pomoćnik, šta god, Richard Grenell, opominje non stop da laže. Lažna vest. Na kraju je odustao od toga. Znači, nije, meni tu lično, ipak je on zvanično predsjednik Srbije. Znači, nije mi to, ja ne mogu da se pomirim, iskreno, meni je strašno palo. Prvo mi je palo strašno, je njegov prvi dan, kad je on opet zabao neki travnjak. On je opet, on ima tu bolesnu potrebu da se pojavljuju u medijima i da on priča. I onda su uzeli i tamo poveo tamo ovoga Filipa Čukanovića i koga još poveo ove sa Pinka neke novinare da ga oni intervjuišu tamo na nekoj ulici. I on vidi se kilometar iza njega u pozadini Bela kuća. Što je prvo u diplomatiji, to se ne radi ako čovjek otišao na pregovore. To je na kraju neka stvar... Nešto najosnovnije, ja nisam iz tog sveta, ali to je nešto najosnovnije. Čak su pregovori u toku ne dajući izjav. Evo te kad se završi. U suštinski nije ni bilo pregovora. Dva različita dokumenta su dobile dvije strane. Pa nije ni bilo. Nisu direktno bi razgovarali. Nije ni bilo. Znate kako, tu je svako imao svoj interes. Trumpu je bila potrebna ta, nazovi, nominacija za Nobelovu nagradu za mir. Trebalo mu je to za predizbornu kampanju da bi dobio podršku Izraela. I on je gledao kako što više dobije podršku Izraela. Amerika je prebacila svoju ambasadu u Jerusalim i njemu je trebalo to dalje da se zavrti. Nije imao koga. On je iskoristio s njimi ove naše, ovi šta im kako ko kaže, oni tako moraju da slušaju. Znate kako, oni njega imaju, ko zna zašto sve. Za krupne afere. Pominje se ta afera Volkswagen, pominje se ove afere Jovanjica, Krušik.
te koje su međunarodne afere. Ne ove domaće, ovo ovde, Franš, ovo, to njih, to Amerikanci previše ne zanima. Ali ove međunarodne ih itekako zanime. Jer za to je odgovoran međunarodni sud, ne naš sud. Tu ne, može, je jedan tu ne može da se spinuje. Jedan interesantan podatak, izvini, da je Trump više puta, čak i u onom govoru tamo u Beloj kući, izjavio da je Kosovo jedna od prvih zemalja Bliskog istoka koja podržava. Da li on svjesno, mislim, postoji percepcija, pazi, ja to znam da su Evropljani davno Balkan nazivali Bliskim istokom, a Bliski istok u stvari Srednjim istokom, da postoji ta neka percepcija, ali da li misliš da je ovde upravo igrao na tu arapsku populaciju koja žive u Americi zbog njihovih glasova da pokuša da predstavi u stvari Kosovo kao muslimansku zemlju Bliskog istoka koja je priznala Izrael? Ne znam, nije nemoguće, ali on ima jako neobične izjave, to ko prati, on u svojim izjavama, on tačno zna šta hoće da kaže, ma koliko to nama zvučalo nekad smešno, mnogo puta šalje ozbiljne podsvesne poruke. On, na primjer, nikad koronu nije nazvao koronu, uvijek je rekao kineski virus. On mnogo puta u svojim izjavama oda neke informacije koje su onako neobične. Sad ne znam kako on gleda na Kosovo, ali po ome što su mi što je Vučić potpisao, po meni je to strašno. U stvari sve od početka do kraja mi je strašno. Prvo je strašno što je on tamo otišao kao privatno lice. On je predsjednik Srbije, otišao je bez ovlašćenja Narodne skupštine koja ne znam da li je formirana, i to je, čak i ako je formirana, to je nakon bojkota formirana, poprilično nelegitimna. Nakon onih 2000 prijava, što je još dosta je bilo, je li ponio? Pa da, i morat će te izbore se ponoviti, jer ovom stvarno nema smisla. Ja mislim, samo predsjednik Severne Koreje, Mađarske i Turske čestitao. Niko drugi nije čestitao ove izbore. Ja ne znam da li je to neko obratio pažnju. Ne znam da li je još neko čestitao. Znači, to onda je otišao tamo, to bi trebala vlada, pregovora kod nas, vlada ne postoji već 3-4 meseca, mislim da... To je on otišao tako, on je sastavio neke ljude, Sinišu Malog, poveo Marka Čadeža, ko je što bio Marko Đurić, to neke ljude sumnjivih sklonosti, što je jako bitno naglasiti. Da li je on to otišao, zašto je on njih poveo tamo, onda su oni tamo potpisali, ljudi, ja ne znam koliko ljudi ovde razumeju, nazad Jugoslavija, SFRJ, pa kasnije SRJ, SCG, uvek su vodili politiku Srbije. Uvijek su odli politiku da se ne, država ne zamera nikom bez potrebe, ako negde može s nekim da se trguje, da se proda oružje ili nešto, pošto mi smo ranije imali jaku proizvodnju naoružanja, ili ne, bilo šta drugo, hrana, bilo šta da se trguje, može, ako ne, ne zamerati se. I onda je čovjek otišao u jednom danu i tamo je doneo odluku na licu mesta da će on zameriti svima. Znači, da će Srbija zameriti kome god bude trebalo. U ovom slučaju mi smo se zamerili, pa evo da krenemo redom, zamerili smo se Evropskoj uniji zašto su pregovori bili tamo, zamerili smo se Rusiji zašto smo se obavezali da nećemo s njima potpisivati nove ugovore o tranzitu nafte i gasa, što je za nas veliki, veliki problem, u prevodu morat ćemo da zavisimo od američkog gasa, koji je po znakom pitanja da će ikada uspeti. Jer to su i manje količine, manji kapaciteti, komplikovaniji prijevoz. Komplikovaniji dosta, verovatno će biti mnogo skuplji. Na kraju izgubit ćemo tu energetsku nezavisnost. Što ne bi na kraju uzeli potpisali s jednima i s drugima? Pa od koga nam kad više odgovara? To je nezavisna zemlja, ne ovo. Zamerili smo se Kini tako što ćemo poskidati ovu 5G mrežu. Ne znam šta je još tu što se tiče Kine. Vidim da će tu investicije kineske lagano sve otići. Da, zamerili smo s njima. Zamerili smo se muslimanskom svetu komplet. Ja mislim potpuno nepotrebno. Ja sam čak i stavio onu sliku kam prikolicu ostavim u Jerusalim i to da možemo da vozamo kako se koja odluka bude promenila umjesto ambasade. Zamerili smo se njima koji će nas ozbiljno zamrzeti zbog toga i to nisu... Ljudi malo na njih gledaju preko američkih filmova kao neke muslimanske tungulungu zemlje i to. To su ozbiljne države sa ozbiljnim brojem ljudi koji će nas ozbiljno zamrzeti zbog ovakve odluke. Znači, to nam neće biti, neće nam to biti oprošteno. Nemojte zaboraviti, Iran je zemlja od 80 miliona ljudi koji su u sukobu sa Izraelom. Mi se guramo prst u oko Iranu potpuno nepotrebno. I šta su mi time dobili?
Ja samo jednu stvar ne vidim na kraju svih ovih pregovora. Šta smo mi dobili? Znači, šta smo mi dobili? Navodno dobit ćemo autoput Niš-Drač. Šta tu treba Srbiji? Pa šta, moći ćemo iz Niša da budemo zaglasati? Nigde nima obaveze da će neko tu da finansira, da bude donator, sponsor ili... Ma nije niko sponsor, mi su dobili kredite. Taj put, ako ćemo raditi, možda ćemo ga i sami raditi, mislim. Ma dobro, taj put, mi imamo toliko puteva gde su bre rupe po putima, razvaljujemo auto, oni hoće da ide autoput da ide do Drača. Mislim, ja stvarno ne znam šta ću ja ili bilo koji iz Srbije, šta ću mi u Draču. Znači, to nije autoput za nas. Druga stvar, niko nama ne daje pare. Mislim, hvala Trumpu za ovo što je rekao, 1000 dolara pomoći građanima Srbije. Što je dobro, ja ne vjerujem da će mi te pare dobiti. To će Vučić uzeti, reći će, to će ići kroz povećanje penzija, plata, da bi mogao on kod svojih birača da to predstavi kako im on daje. Jer on stalno predstavlja da on to daje iz svog džepa. Isto kao za onih 100 evra što je podelio. On to daje iz svog džepa. Ljudi, Srbija se zadužila. Tih 100 evra je podelio, to znači 500 miliona smo se zadužili. Znači, vratit ćemo 700. Isti ti ljudi koji su dobili 100 evra morat će da vrate 150. E sad, ljudi to ne kapiraju. Ne, znate šta je tu problem? Što to mnogo ljudi ne razume da će vratiti 150 evra nazad. Jer vi sada uzmete, kažete ljudi morate da uplatite od 1. decembra 150 evra, to će biti pobuna. Ali vi ako ljudima polako kroz račun za struju povećate komunalije, povećate porez, povećate akcizu, pa povećate sve pomalo, onda oni ljudi ne osete da su vratili 150 evra zbog onih 100 što nam je on kao navodno dao. I što nama nije dao. Znači on nama, mislim, ništa nije dao. Nama jesu uplatili 100 evra. Moramo te pare da vratimo. Drugo, ja ne znam da li ljudi to razumiju. Ljudi misle šta, to će biti oprošteno, kao super. Znači, mi ćemo sve to morati da vratimo. Svaki od tih autoputeva, to ćemo sve morati mi da platimo. Pre ili kasnije, i to pitanje na koji način. Ili ako ne budemo hteli da platimo, osjećamo bez svih resursa. Znači, kao što sam pouzimali sve do sada, bit ćemo onako, ne znam, ne mogu zamisliti našto lično. Mi ćemo živjeti na ovom prostoru, ali ćemo biti građani 15. reda, gde će stranci upravljati multinacionalnim kompanijama, mi ćemo raditi za neku platu, nebitno, 500.000 evra, uglavnom, u svakom slučaju ta plata nam neće biti dovoljna da možemo bilo šta samostalno pokrenuti. Davat će nam da jedemo, da pijemo i to će biti kraj. Eventualno da letujemo i to će biti kraj. Tako će izgledati za veliku većinu građana Srbije. Evo, spomenuli smo ovu moguću i već nominaciju Donalda Trumpa za Nobelovu nagradu za mir. Šta misliš o tome? Da li je to realno? Mislim, posle Baracka Obame, Donald Trump ima puno više razloga da dobije Nobelovu nagradu za mir, bar nije počeo ni jedan rat u prvom svom mandatu. Povukao je vojsku sa Kosova. Ali koliko je to zaista realno i koliko je realno da se spomenu i Vučić i Hoti tamo u toj Nobelove nagrade, da li bi to... Kakav bi tek spin onda po medijima bio, mogu samo da završi. Pa dobro, ja mislim da je to oko Nobelove nagrade, nisam siguran, ja mislim da je to spin. To je objavio jedan švedski, ja mislim, poslanik, ako sam dobro upamtio, to još uvijek ne znači ništa, to je drugo, to je samo nominacija i to je za mart sljedeće godine. Nominacija samo, to ništa ne znači, ja nominujem Manuela za Nobelovu nagradu za mir. Šta sad znači, ja sad imam jake mainstream medije, to bi bilo wow. Svaka čast Vanji Jelezu. Dobro, hvala ljubo. ali to ništa ne znači. Ali, pazi jednu paralelu da povučemo. Ali po meni je strašno ako se uopšte Aleksandar Vučić, ako je tu, jer on čovjek, mislim, Nobelovu nagradu za mir. Ne znam šta je on tu uradio za mir. Ali pazi da povučemo samo jednu paralelu. Posljednji put kad se takav događaj desi, kad je bila Nobelova nagrada za mir, bio je Camp David, Yitzhak Rabin i Yasser Arafat. Nobelova nagrada za mir koju su dobili Rabin i Arafat, opet ništa nisu riješili, ali samo par mjeseci nakon toga bio atentat na Rabinu. I sad da. Se nekako ponavlja, ponovo priča, ja ponovo Amerika i... Da, ja sam primetio jednu drugu stvar, to je Čaušesku, kad je dobio orden od Rumunske pravoslavne crkve, malo posle toga i kad je dobio ubedljivu većinu na izborima. Preko 75%. Ne, on imao, ne, ja mislim imao se ili 79 ili 89, nešto mi tako u glavi. On je nakon toga on je ubijen.
Znaš, sad, ja sam video sam tu paralelu i video sam još jednu paralelu kod nas u istoriji. Ja se držam i naše istorije. Napredna stranka nije prvi put, nije ovo sad prvi put da se formira. Ona je postojala za vreme Obrenovića. Bili su strašno korumpirani, bahati, nepismeni, prosti. To ima zapisi o tome i onda im se dogodio taj narodni odisej. Da su se, da kažem da su se radikali pobunili, da su se pobunili i onda je u tom narodnom odiseju, tu je, mislim, nažalost, to su opet naši sugrađani, tu je ubijeno 140 naprednjaka, to mali broj ljudi zna, jedan je naprednjak u Aranđelovcu, u stvari u mesto jednom blizu Aranđelovca, nabijena ražanje i ispečen. To, tako da, plašim se da nije dobro ovo kako oni rade i mislim da je ovo strašno. Pogotovo mi je bilo strašno u julu mesecu ove godine kad su oni koristili te svoje batinaške odrede da rasteraju demonstrante, pa su ubacili u policiju neke konobare. To je onako baš ono, baš jedna ružna, možda i najružnija strana ove vlasti. Ja, pojavilo se mnogo videa, ja sam lično bio uhapšen tad šetajući mirno ulicom, neki su me civili uhapsili, nisu se legitimisali, na kraju smo svi završili u policiji, ali evo pojavio se i snimak u Novom Sadu, baš je odak, pošto dosta je ljudi iz policije i sindikata policije gostalo i kod vas u emisiji, pojavilo se i snimak iz Novog Sada, dakle ovog nasilja, prebijanja, lomljenja ruku, dakle od strane jednog od članova obezbeđenja iz Ivana Kondića, navodno, sad vidjet ćemo da li je taj podatak tačan. Pojavio se taj snimak, ali interesantno, eto, 14 dana snimak se pojavio, policija nije reagovala, ništa se nije desilo dok to nije prvi Parović, pa je Boris Malagurski, da su oni prvi to gurnuli, da je sad to postala neka mainstream. Evo, Vanja, danas je 12. september, ja ću vam reći jednu drugu stvar vezano za to. Tu će biti jako zanimljivo, ako se ispostavi da je osoba sa snimka učestvovala kao batinaš SNS-a na nedavnim protestima. Biće jako zanimljivo ako se ispostavi da batinaš taj koji je slomio dečku ruke, da on ima određenu firmu Clean, mislim da je 777. Biće jako zanimljivo ako se nađe ko je vlasnik te firme. Biće jako zanimljivo koje su ćerke firme, od koga je dobijao poslove. To će biti veoma zanimljivo javnosti, ja se nadam da će to ispitati. To nije to teško ispitati. To vam pričamo o čoveku koji je slomio ruke. Druga stvar, ja koliko poznajem Novi Sad, Jevrejska je u centru grada. Znači, to se dogodilo u centru grada, dogodilo se dve nedelje nakon što je izašao snimak. U međuvremenu se policija nije oglasila, zašto mislim da treba strašno da odgovaraju. Znači, svi u nizu, od tog pozornika čiji je to bio teren, od tog pozornika do samog ministra. Ne kažem sad da njima isto treba svima izlomiti isto tako ruke zbog svega toga što su ćutali, ali treba da odgovaraju. Znači, ostavke ili da vrate pare koje su stekli, oni imaju beneficirani radni staž upravo zbog toga. Da bi reagovali u takvim situacijama, ne da bi dozvolili to da se događa i onda da ćute o tome. Mislim da treba da reaguje, obavezno treba da reaguje hitna pomoć ili ko je već nadležan. Da li je moguće da niko o tome nije pričao? Druga stvar, na šta to liči? Znači, ako je to uopšte lice, uopšte živo, mi to ne znam. Policija tvrdi da jeste, ali ja, znajući njih, koliko oni lažu, koliko su im mnogo puta lagali u svojim saopštenjima. Dalje tu ne znam ko sve ne treba odgovara samo na osnovu tog jednog. Samo na osnovu tog jednog dela. To je po meni strašno. Znači, da se dozvoli da se u centru jednog grada, da se nekome... Ajde što je on prebijen, ne ulazim u to, ne znam o čemu se radi, zašto ga je tukao, ali ono je čisto iživljavanje. Ono lomljenje ruku čovjeku onesvešćen, pa to vam govori da imate posla sa teškim psihopatom. Znači, to ne može da uradi ole normalan čovjek. Druga stvar, on je crnogorski, koliko znam, državljanin. On je pristalica Mila Đukanovića, nezavisne Crne Gore. Šta on uopšte traži u centru Novog Sada? Pazite, ima tu još jedna zanimljiva stvar. O tome se isto ne priča kod nas nikad u medijima. To je koliko jak crnogorski lobi ovde. To se namerno ne priča. I gde su sve njihove investicije ovde u Srbiji? Pa to je u pitanju Crna Gora, nažalost, meni je majka odatle, Crna Gora je nažalost postala jedna država neki način trećeg sveta, Kolumbija u Evropi.
nažalost, meni je žao što je to tako, ali to je tako. Crnogorski lobi u Srbiji je nenormalno jak. Znači, nenormalno jak ovde u institucijama, naročito jak u policiji. U policiji, u pravosuđu je poprilično jak. I u vlasti, s tim da se ti ljudi sad se ne vide toliko u vlasti. Ja ne znam da li vi znate da smo mi 20 godina u nas gde je ministar prosvete Crnogorac. Ja ne znam koliko je to uopšte ljudima, da li uopšte ljudi obraćaju pažnju na te stvari. Ali pazite, to nije mala stvar, menjaju se stranke, menja se svašta. Ali ono je, na primjer, ministar prosvete Lupom, na primjer, sada 2000. bio Knežević, na primjer, Crnogorac. Pa mi je bio Šarčević, evo danas Crnogorac. Ko je bio ministar prosvete pre Šarčevića? Bio on iz SPS-a, Žarko Obradović, Crnogorac. Znači, na primjer, vi sad tu imate kontinuitet jedan, gde je 20 godina prolazi, stranke se menjaju, ljudi nešto kao izlaze na izbore, ali ministar prosvete ostaje Crnogorac. Ali to je ljudima, to ljudi ne primećuju taj, ne primećuju na crnogorski lobi, jer oni su, ovde ih ljudi doživljavaju kao naše. I to ja poprilično razumem. Ali tu ima jedan jako, jako bitan moment da oni tako ne doživljavaju, nažalost, ne kažem svi, mnogi od njih doživljavaju Srbiju kao ono, kao svoju zemlju, ali nažalost postoji tu jedna grupa ljudi koja ne doživljava Srbiju kao svoju zemlju. To je primjer Jadranke Barahtarević dobro pokazao. Znači, oni su spremni ovde da žive, da rade, da uzimaju profit odavde i da vređaju istu ovu zemlju. To nigde u svetu videti nećete. Verujte mi, ja ne verujem, to nigde u bilo... To je jedna ozbiljna zemlja, ne bi sebi dozvolio. Mislim da to niko sebi, da niko to sebi ne može da dozvoli. To što su Srbi u Srbiji dozvolili. Pa, tu se ne odnosi, ja nemam ništa protiv, da se razumijem, protiv ljudi, protiv Crnogoraca, niti protiv ljudi iz Bosne i to. Ali je problem u tome što tu dolazi, sa dolaskom toga, dolazi, evo, ovaj dečko je liberal, čovjek za nezavisnu Crnu Goru. I on živi u Novom Sadu, lomi ruke čovjeku u Novom Sadu. Policija to dve nedelje pokriva. Pazite, to bi policija pokrivala doživotno. Nikad se to ne bi objavilo da taj snimak nije imao desetine i stotine hiljada pregleda. Zato ja prvo na gledalci, kad god vide tako nešto, što više da šalju, što više da dele. To je jedan način, to je medijski pritisak da se neka stvar reši. Ne znam da li se ovo rešiti, ne verujem, zato što ovo ako se reši, opet će se povezati slučaj sa Srpskom naprednom strankom. To je ono u što verujem, znači, da će se povezati... Možemo očekivati novi spin koji će skrenuti pažnju sa ovog spina. Pa možemo očekivati, ali znate kako... Znate kako, nije lako skrenuti pažnju sa ovog spina. E, pazite, ovaj spin je skrenuo pažnju sa ovog Vašingtonskog sporazuma. Ne kažem da je ovo sad spin namerno i to prosto moguće da se to prosto tako pogodilo. A šta je problem? Ovo je pokazalo da ljudi ne trebaju uopšte imati poverenje u policiju. To je moje mišljenje. Ja se ne osjećam sigurno u policiju. Znači, nemam uopšte poverenje. Znači, nimalo. Zašto sam video sam policiju na protestima, video sam kako je policija reagovala. Druga stvar, ja nemam nikakve garancije da su ljudi koji nose policijske uniforme zaista policajci. Jer se zna se da su oni određenim grupama batinaša davali uniform. To su ljudi javno pričali, iznosili u mediji. Treća stvar, onako iživljavanje policije pre 2-3 mjeseca bilo neosuđeno. Zašto će ovo sada biti osuđeno? Znači, ono su bile isto jezive slike gde su policajci vukli, šutirali po zemlji. Pa evo ovde u Novom Sadu gde ovo snijam, su šutirali dečka po zemlji koji je autističan. Ljudi bre, on je dete autistično. On je dečko sa biciklom, ako se dobro sećam. Dete je autistično, on ne zna za protest. Znači, on ne zna za to. I što su oni tukli? U policijskoj stranici sa mnom je bilo preko 50 momaka, većina od njih nisu bili djevojaka, uopšte nisu bila protiv. Ne, oni su uzimali kvote koliko da ispune hapšenje. Su bre tamo tukli momci sedeli na klupi, pili pivo ili sok ili šta već, grickali semenke i to i oni su prišli i tukli ih tamo. Jer odgovarao taj policajac, jer nađen, kako je odgovarao, koliko, da li je uhapšen, to se ne zna. I o tome niko ne priča, ono nije čudo što se ovo dalje dešava. Znači, mi postajemo Kolumbija u Evropi. To ste, Ivanja, ako se dobro sećam, to ste u jednoj emisiji čak i najavili da ćemo... Ali ovo je jako zanimljivo. Evo, ovo se desilo u Novom Sadu. U pitanju je batinaš, nije odgovarao, policija ćuti. Ovde u blizini, u Pazovi, uzgaja se droga. Znači, jako, jako blizu. Jako blizu toga. Ima tu još jedna zanimljiva stvar.
to ništa od toga ne može, a da nema veze sa, da nema veze sa vlašću. Nemojte da mislite da je to neki običan, da je taj što je lomio ruke, da je to neki prosječan čovjek koji nema veze sa političarima ili sa nekim iz vrha vlasti. Oni bi njega davno uhapsili. Što mislite, ne mogu da ga nađu, da ga identifikuju. Kako da ne? Može policija sve, samo što neće. Evo, Ljubo, dotakli smo se ovdje teme Crne Gore. Mnogima je izgledalo nevjerovatno zapravo da će Milo Đukanović biti poražen ovim izborima. Svi su očekivali još neki spin, neki novi državni udar ili neku novu varijantu, ali očigledno da ekipa je dobro, poslije evo 30 godina, malte ne, da je ekipa koja je bila nova PAJ prosrpska koalicija, da kažemo tako, mada je tu i Dritana Bazović i Krivokapić i Bečić, odigrali su, što se kaže, kvalitetno predizbornu kampanju, odradili su kako treba, ali nakon kampanje i nakon rezultata su se pokazali još jači i pokazali su da s njima zaista nema šale, da stoje svi na svoje riječi i da niko neće izdati ono klasične preletačeviće, da više nećemo gledati što smo gledali u Republici Srpskoj i Srbiji. Pa tvoje viđenje, molim te. U Crnoj Gori, prvo što se tiče kampanje u Crnoj Gori, malte nije, nijedna stranka nije mogla da ima kampanju zbog korone. Mada u Crnoj Gori kampanja nije nešto naročito ni potrebna, jer u Crnoj Gori se to drugačije glasa. Ko je glasao protiv Mila pre 30 godina, sad njegov sin koji ima 30 godina glasa protiv Mila ili ćerka. Znači, nije to kao ovdje, tamo su podele jasne, tamo se zna u svakom mjestu ko je za koga, može se ne znam u Podgorici, ali već da pođete u Zetu, tačno se zna ko je za koga. Tamo je čak izašao po banderama, su se kačali spiskovi špijuna Mila Đukanovića, ANB i Demokratske partije socijalista, kačali su se na banderama, njima su kuće šarane, da se obeleže. Što nije najmano, dole u Crnoj Gori je stanje, tamo se zadržala malo svijest od 1948. godine. I tamo je ostala je ta svijest. U Crnoj Gori mislim da je Milo Đukanović, da su oni preterali. Oni su preterali sa iživljavanjem. Ovaj udar na Srpsku pravoslavnu crkvu, mislim da im to uopšte nije trebalo. Mislim da su oni malo tu zaigrali u toj svojoj moći. Druge strane, misliš da nije bilo tog zakona da bi ponovo Milo pobjedio na izborima? Pa mislim da ne bi. Ja mislim da je Milo Đukanović i prošli put već izgubio izbore. Međutim, Aleksandar Vučić mu je pomogao da ostane na vlasti, tako što je, ne znam koliko se tog dana je išla dinamika, oni su nešto u prepodnevnim časovima objavili da je pokušan državni udar u Crnoj Gori, velikosrpska četnička agresija, kako to sve već ide. I to je bio jedan klasičan spin. Da se razumemo, tu su službe bezbednosti odigrali ulogu i odavde iz Srbije, iz Crne Gore, u dilu sa, ja pretpostavljam da je tu u pitanju dogovor sa Bevom Popovićem, da se tako ispinuje javnost. Onda je Aleksandar Vučić kao saveznik Mila Đukanovića, da bi mu se odužio, jer mu je Milo Đukanović napravio stranku poprilično. Onda je Aleksandar Vučić uzeo i potvrdio da je iz Srbije, da iz Srbije postoje ti neki Rusi, da kreće državni udar u Crnoj Gori na dan izbora. Pa se zamislite kakav legitimitet imaju takvi izbori. E onda su osuđeni Andrija Mandić na 5 godina, osuđen je Milan Knežević na 5 godina, Dikić ne znam na koliko je osuđen, komandant žandarmerije, ova druga neka lica isto osuđena, koje veze nemaju s tim. To je očigledno da priča veze nema. Tamo postoje atentatori, Paja Velimiro bacio oružje u jezero Gazivode na Kosovu i Metohiji. Znači, to je totalno onako budalaština, sklepana od brdo nekih informacija, sklepana priča, dobra samo za tabloide. Nema dodira sa bilo kakvom realnošću. Ja su sad tu, pa se pojavljaju neka 2-3 Rusa, pa neke babe se pojavljaju koje su tamo iz Srbije, one tamo negdje rade za neku dnevnicu, oni kao atentatore vode. Uglavnom, ključan deo te priče to je da je čak i Vučić potvrdio da državni udar postoji. To je odradilo posao Milu Đukanoviću, da su ljudi pomislili da stvarno postoji velikosrpska agresija, tako nešto, da hoće da se dira Crnoj Gori u nezavisnost. Ovoga puta je opozicija pametno odradila, veoma pametno odradila, to je da se niko nije spominjao ujedinjenje sa Srbijom, povlačenje nezavisnosti Kosova, jer su se pevale pesme, ali nigde nisu to pominjali, da ne bodu prst u oko zapadu, što su jako, jako pametno odradili, nisu rekli da će izaći iz NATO, isto jako pametno.
Znači, oni nisu htjeli sukob sa Zapadom, oni su samo išli na to da se sruši režim Mila Đukanovića. I to je, na taj način su jedino mogli da prođu. Litije su veliku ključnu ulogu odigrale, jer ne treba zaboraviti da je tu svaki drugi stanovnik Crne Gore bio učesnik Litije. To je ipak velika, velika stvar, to je u Srbiji kao kad bi 3 miliona ljudi izašlo na ulici. Kim u prvi put više nije bilo antagonizma prema nacionalnim manjinama, da kažemo, nego su Litije podržali i Bošnjaci. Ne, podržali su Litije i muslimani, i bošnjaci, kako god, znači ono, nema tu razloga. Znate zašto Srbi i Albanci, evo u Lucinju. Srbi i Albanci žive zajedno, tu nema tih problema. Znači, nema tog iznasja, poznaju se, sarađuju zajedno, trguju zajedno, baš nikakvih tu problema nema. Ne kažem da se vole i to, ali problema nema. Ljubo, vrlo interesantno, evo sad spomenuli smo u prvom dijelu emisije koliko je jak crnogorski lobi, znamo i ovdje u Srbiji, koliko je jak i u Republici Srpskoj, gradonačelnik Banja Luke, crnogorac po nacionalnosti. Vrlo interesantno je da ako krene, i zapravo kako smo već vidjeli da je krenuo da se ruši, jer taj u stvari miting koji je Milo Đukanović pravio u Podgorici je izgledao kao neki Ono je tužan skup, ali... Ona je komemoracija Demokratske partije socijalista, nije to... Odlična definicija, ali to... koliko će njegov pad, pošto znamo da je kompletan Balkan prožit... Milo Đukanović još uvijek nije pao. On ostaje predsjednik Crne Gore po pravilu još 3 godine. Kako će to u praksi izgledati te 3 godine, to je veliko pitanje. Druga stvar, vidjet ćemo da li je pao... Da li je pao Milo Đukanović? Najbolje ćemo vidjeti po tome da li će krenuti ispitivanje istrage 2 klana. I tu ne mislim na Kavački i Škaljarski. Tu mislim na Mojkovački i Grandovski klan. Da li će krenuti istrage oko šverca oružja, po tome ćemo vidjeti da li će krenuti istrage oko trgovine, da li će krenuti istrage oko nabavke, oko javnih nabavki, oko izgradnje puteva u Crnoj Gori. To su dva ključna klana Demokratske partije socijalista. I po tome možete vidjeti da li je pao režim Mila Đukanovića. Ovo drugo vam ne znači ništa. Znači, možda desi da se i nova vlast dogovori sa prethodnim režimom. Mi to ne možemo znati. Ali po ovome možemo znati. Ako se krene da im se oduzime imovina, ako budu hapšeni, to znači da dogovora nema. Ukoliko nastave da funkcionišu jedni i drugi, to znači da je pao dogovor. To je vrlo jednostavno. To sad ljudi ne znam da li će da prihvate, ali po tome mogu vidjeti, znači ako padnu Grandovski, Mojkovački klan, to znači da je zaista došlo do smene režima. Ukoliko se to ne dogodi, to ovo ostalo sve su prazne priče, građanima neka je Bogu pomoć i nemaju se čemu nadati od nove vlasti u Crnoj Gori. Ali, evo, paralela još jedna. Povlačimo mnogo paralela u ovoj emisiji. I 1990. U bivšoj Jugoslaviji prvi protest su bili kad je Milo Đukanović dolazio na žuto i gledi. Da, AB revolucija. AB revolucija. I nakon toga je došlo do katastrofalnog razvoja, tako i kompletnog rata u prošlu bivše Jugoslavije. A znajući ovo što smo govorili da ti lobiji sarađuju u svim državama, vidimo da nema prepreka za prolaz robe iz Makedonije, maltene Hrvatske, da kažemo do slovenačke granice, da taj kriminalne radnje svugdje rade. Vidjeli smo i u suđenju Keljmendiju dole gdje su i mnogi političari iz regiona bili pozivani na to saslušanje. Da li misliš da bi padom eventualnim, evo sada percipiramo, moglo da dođe do nekih baš tektonskih poremećaja i do nekih promjena u drugim državama? Ovako to stoji. To može da dođe zato što su svi režimi na Balkanu povezani sa Milom Đukanovićem. Milo Đukanović je čovjek koji je, koliko je on na vlasti? 30 i nešto godina. Znači, on je, da kažem, najduže na vlasti, on je od starta, ajde, 90-ih, što rekao pokojni Momir Bulatović, kaže, ajde, kad smo mi švercovali, dok smo bili pod sankcijama, to je razumljivo, gledali smo to preživi narod. Međutim, Milo Đukanović to nastavio i dalje, kad nije bilo te potrebe. Mislim da može zaista doći do tektonske, ne treba zaboraviti. Za tržište Balkana, unazad 2 godine, je namenjeno bilo 82 tone droge koja je zaplenjena. To je pad Mila Đukanovića, sad ljudi tu gledaju kao kroz političke stranke. Međutim, ako se skloni taj politički deo, ko je radio na padu Mila Đukanovića? Radila je DEA. Ipak 82 tone kokaina nije mala stvar. Zaplenjen je državni brod države Crne Gore pun kokaina.
u Africi. To se ovde, ovde se o tome ne izveštava. To je ono što ja pričam, postoji saradnja, saradnja između SNS, medije i Mila Đukanovića. Da, ali ovo je državni brod, zvanične pa države Crne Gore. Oba pa zamislite, zamislite koji je to skandal kad se zaplani državni brod jedne države pun kokaina. To, to, nije mali, to, to nije mali skandal da to nema u vestima u Srbiji. To ovde niko ne zna za to. To je u Africi zaplenjeno. Drugo, nije mala stvar 82 tone kokaina da je zaplenjeno za dve godine. Svih 82 tone su povezane sa Srbijom i Crnom Gorom. Znači, ideja je aktivno učestvovala u rušenju režima ovde. Gde se još isto vidi, Interpol je dve nedelje pred izbore skinuo crvenu poternicu jednom državljaninu Izraela, jednom operativcu CIA i Dušku Kneževiću. Sva, sva troje kojima je skinuta crvena poternica su protivnici režima Mila Đukanovića. I oni su nekada su jako lepo sarađivali, to ne treba isto zaboraviti, Duško Knežević je odigrao jako bitnu ulogu i Sveto Marović u rušenju Mila Đukanovića. Zato što mnogo toga što nikada opozicija ne bi mogla da sazna, niti bi mogla ga srušiti drugačije kad to i ljudi koji su dugo godina sa njim sarađivali, ipak je Sveto Marović ideološki napravio tu Demokratsku partiju socijalista. Nije mala stvar kad on izađe u javnost i kad tako priča o tome kako se to srozalo i kako su tu sad ljudi došli. Isto nije mala stvar kad progovori Duško Knežević od afere Koverta pa nadalje, do te plave torbe. Nije mala stvar jer on čovjek argumentovano pokazao slike, snimke kako su ga tamo reketirali. Tako da sve, ima tu još dosta stvari koje su uticale na pad režima Mila Đukanovića, jer lično mislim da su tu i strane službe, da službe sa zapada ništa nisu radile da bi ga dalje zadržale. Ne mislim da su ga namerno gurale da padne, ali nisu ništa uradile da bi ga zadržale, to po prvi put, za razliku od ranije, kada su ga držali. Aleksandar Vučić nije mogao da pomogne Milu Đukanoviću. Mislim, nije mogao. On mu jeste pomagao u tom jednom smislu, on igrao jednu perfidnu igru da je sedeo na obe stolici i sa režimom u Crnoj Gori i sa opozicijom, ali u ovom slučaju to bilo jako, jako teško odraditi. Oni su pokušali, što je tu zanimljivo, mišljao sam da je režim Mila Đukanovića pokušao da napravi incidente u Srbiji, a koji su upereni ka Crnoj Gori. Znači, oni su pokušali u predizbornoj kampanji, pogotovo u finišu, da naprave incidente sa litijom, koji bi trebala da prikaže neku veliku srpsku agresiju. Međutim, pošto je to već procurilo u javnost šta će i kako će biti, od toga su odustali učesnici. Ti njihovi ubačeni elementi, Rana B je izuzetno jak u Beogradu, čak imaju svoje organizacije, imaju mesta gde se okupljaju. Čak dosta njih imaju prosto srpske organizacije, zapravo su ANB-ovi. Ali to im nije uspelo. Druga stvar koju su pokušali, oni su dole pravili su mržnju prema muslimanskom stanovništvu. U Pljevljima, u Beranama, u tim nekim mešanim sredinama crtali su te četničke grafite, pa spomenik Pavlu Đurišiću na početku kampanje, pa onda smrt, šta su sve pisali, nešto polete crna ptica, Pljevlja, biće Srebrenica, neke budalaštine. Oni su to podgrevali kako bi odvukli muslimanske, kako bi Milo Đukanović dobio te muslimanske glasove. Međutim, u eri interneta sve te provokacije, sve te gluposti ne mogu da prođu tek tako. Znaš, uglavnom tu se, onda isto su, šta su isto radili, ja ne znam koliko ljudi primetilo, ali, na primjer, sve ove vođe opozicije u Crnoj Gori nisu dobijale nešto prostoru u medijima u Srbiji u toku kampanje. Tek kad se završila kampanja, kad su prošli rezultati izbora... Osim društvenih mreža, nigdje ih nije bilo. Pa dobro, osim društvenih mreža, zato što te društvene mreže nisu pod kontrolom. Deo tih društvenih mreža, postoji društvene mreže koje su... Ali dobro, to se mora priznati, nije bilo kao ranije sporadično, nego je na društvenim mrežama bila ozbiljna kampanja. I Milačića, i Krivokapića, i... Jesu. I Dritana Bazovića. Jesu, oni su... Svi su imali ozbiljne, imali su i performanse, i nastupe, i... Znate kako, opozicija u Crnoj Gori je dosta ozbiljnije shvatila tu borbu sa režimom Mila Đukanovića. Opozicija u Crnoj Gori je na ključnim stvarima se bori protiv Mila Đukanovića, znači kriminal, korupcija, udar na svetinje, neke ključne teme. Dok ovde kod nas opozicija, ključne stvari, znači Kosovo i Metohija, migranti, briselski sporazum, rezolucija 1244,
južni tok, nešto što je zaista ključno za opstanak i napredak države, socijalna pitanja, to oni te teme izbjegavaju i onda se bave tamo nekim kockama, da li je ona kocka kriva, da li tamo nema dovoljno maltera, nemam pojma koliko kipi fontana i tako nekim budalaštima. Da li misliš da je to zapravo što većina ljudi iz te opozicije u Srbiji ima zapravo hipoteku da su bili ranije u vlasti pa pokušavaju da to svedu na te teme, jer ako bi krenuli ključnim pitanjima da se bave, vidjelo bi se da su i oni učestvovali u tim temama. Znaš šta, opozicija u Srbiji ima to je jedan problem, ima problem što su oni bili na vlasti uglavnom. Uglavnom, druga stvar, ima problem što je u narodu je ta vlast omražena poprilično s razlogom. Se razumemo, nije to... Međutim, i ti ljudi koji su, što je najcrnije od svega, ti ljudi koji su najviše omraženi, oni su prešli u vladajuću stranku. To su Siniša Mali koji je radio privatizacije, na primjer Soko Štarka, gde je fabrika prodata za vrednost gotovih proizvoda u magazin. Znači, fabrika je vredila, na primjer, 480 miliona, gotovih proizvoda u magazinu bilo je 27 miliona evra, ona je prodata za 33 miliona evra, cela fabrika. Znači, kad prodate ovo stanje robe u magazinu, vi ste isplatili u narednih mjesec, dva, vi ste dobri. I oni su onda preuzeli fabriku, pa su uplatili kroz 3-4 mjeseca pare koji su preuzeli u prevodu, prodali su ovo i tim parama su uplatili tu fabriku. E sad, Goran Vesić, tako neki ljudi koji su najomraženiji bili tamo, međutim, to je Vučić jako pametno odradio, on je uzeo te najomraženije ljude, izdvojio ih je na neki način od sebe, da njemu ne ruše rejting i da se mržnja fokusira na Gorana Vesića. Goranu Vesiću to nije problem, znači njemu to nije problem i onda se ta opozicija bavi s to nešto Goranu Vesiću, oni s to nešto svađaju, da li pokraju. Evo vrlo jednostavan podatak. Oni su Beograđanku prodali, država kad prodaje, ona je prodala za 800 ili 850 evra po kvadratu. Znači zgradu u centru Beograda, u ulici Kralja Milana, 850 evra kvadrat, poslovna zgrada. To nema nigde na svetu. To nema nigde na svetu. Da imam pare, verujte mi, ja bi odšao kupio bi tamo. Evo ja mu kupim nijedan jedni kvadrat, ali nije bitno. 850 evra je džabe. Znači 850 evra je cena kvadrata u Kaluđerici. Znači ili u Rakovici, negde u Kijevu. Pitanje je i tamo je možda skuplji. Znači oni su to prodali. A nedavno su kupili zgradu Eurosalona preko puta sajma za 2800 evra, kad država kupuje kvadrat. Pazite, lokacija sajam i ovo dole. Znači, prodaju po 850, ove su platili 2800 kvadrata. Pa vi vidite koliko je to očigledno povu. Druga stvar što sam ja sam to javno napisao, koliko je prodata zgrada? Za 16 miliona evra. Znači, to vam je cena fontana plus jelka, plus ne znam šta još, kocke na trgu, dobijete cenu Beograđanki. Pa je to normalno. To su očigledniji primjeri. Međutim, opozicija nema istrajnost, nema volju da istraje ni u jednoj aferi. Znači, ni u jednoj aferi. Oni u toj aferi pričaju malo, izdaju par saopštenja i to je to. Znači, oni nisu spremni da uzmu da se ozbiljno se bore. I to donekle i razumijem zašto je to tako. Oni su ljudi ipak milioneri. Znate, njima je to cilj performans, da se to predstavi narodu. Ne da to bude ozbiljna borba. Neće oni da uzmu da organizuju svoje ljude, da se zauzme zgradama, nema ništa privatizacije. Ili ne znam šta već, u svakom slučaju može mnogo toga da se uradi. Oni nemaju, opozicija nema dovoljno volje za borbom. Ljudi koji ih predstavljaju su, uglavnom su iskompromitovani. Ne kažem svima, tu sigurno ima časnih ljudi. Evo, na primjer, imam jako lepo mišljenje o pojedinim ljudima iz opozicije, za koje, evo, na primjer, za Zorana Lutovca niko je jednu reč. Ja nisam pristalica, nisam ljubitelj te demokratske stranke, ali nigde nisam čuo jednu ružnu reč o njemu. Na primjer, meni deluje kao čovjek sasvim na mestu, iako kažem nisam pristalica njihova, nikad nisam i bio. Ali opozicija, mislim da nema volju. Nema volju, predsjednici partija su im milioneri, onda tu ide iza njih, ide jedan drugi ešalon ljudi koji su onako, koliko sam ja uspio procenim, mislim da su prilično nekako karijeristi. I to se videlo u nekim slučajima, da su oni tu da bi posle došli na vlast i to obično čovjeku to izgleda, pa dobro, eto, ovi sad hoće da smene Vučića da bi oni došli na vlast.
To... A koliko ti razočarenje rezultat pokreta slobodnih građana nakon onoga što je Janković napravio na predsjedničkim izborima, da evo preko Sergeja Trifunovića dođu na ispod 3%? Da li je to malo razočarenje, jer to je neki pokret bio koji je dosta, hajde da kažemo, to urbane jezgre Beograda vjerovalo? Pa znate kako, pa ne može urbano jezgro, zato što nije to taj profil ljudi, pokret slobodnih građana predstavljaju ljudi koji uglavnom nisu iz Beograda. Ne vjerujem da bi on dobio u tom urbanom dijelu nešto glasova. Mislim da su oni čak i van, nego iz unutrašnjosti, uglavnom ljudi u pokretu slobodnih građana. Ma koliko god to oni htjeli drugačije predstave. Pa znate kako, nije mi iznenađujuće, mislim, zašto bi neko uzeo glaso, zašto bi neko uzeo glaso za pokret slobodnih građana. Ne vidi ni jedan jedini razlog koja je to. Pa dobro, od predsjedničkih izbora kojih je prošlo, je koliko, 4 godine, koliko si imao tada? Dobro, ne možete ni porediti kandidata Sašu Jankovića, kandidata sa nekom biografijom, i Sergeja Trifunovića. U svoj poštovanje, na primjer, obožavam, gledam Sergeja Trifunovića, ali kao glumca, ne. Mislim, nisam lud, zamislite sad Sergeja Trifunovića kao predsjednika. Sad njega, na primjer, pregovorim, to ne znate šta bi on tamo uradio. Verovatno da bi bilo bolje nego čak i ovaj... Ali opet nije mi to... Da li neki stand-up nastup bi bio prilike? Pa neki stand-up, ne, uradio bi nešto. Neki show bi se desio, ne bi sigurno to prošlo neopaženo. Ali opet nije to, neće ljudi glasati za tako nešto, to nije realno. Meni čak i ovaj rezultat po meni je dobar. E pazite, oni su... Znate šta je tu problem? Oni bolje su išli na taktiku belog, pa tako dobiju glasove, pa posle budu ozbiljni. Dobro, ja odavno tvrdim da je Beli najuspješniji politički projekat u posljednjih 30 godina, koliko god to je izgledalo, ali satira je nešto što je svima dostupno i što su svi prihvatili. Ne mogu ljudi, na primjer, za Belog su glasali zato što je išao skroz tako. Ovi su to nešto kombinovali, ko će neće. Druga stvar, pazite, ko će glasa, evo sad, vrlo, vrlo jednostavno pitanje. Jer biste vi glasali za pokret gde ne znate koja je politika, ne znate šta hoće, ne znate zašto se kandidovao. Oni ne znaju da li će izaći ili će bojkotovati izbore. Onda se tu pojavljuje neki tajkun iz Vojvodine koji staje uz taj pokret. I to, a koliko misliš, Ljubo, da je... Mislim da to nije ozbiljno će poglasati. Da je sama emisija... Kod dolje Bečković, gdje je Saša Radulović raskrinkao malo to prikupljanje potpisa, da je uticala na to da im još smanji rejting. Pa jeste, zato što ti ljudi koji glasaju, emisija Kod dolje Bečković je jako bitna za taj građanski deo Srbije. Ona je jako, jako bitna, jako je uticajna emisija u tom delu. U tom delu Srbije je ona jako, jako gledana, jako uticajna, jako poštovana. Jer Olja Bečković je osoba koja... U svoj, nekako ona bira goste, bez obzira što se meni, zbog mojih stavova životnih, neki od njih mi se ne sviđaju, ali ona bira goste, bira koga dovodi u emisiju. Meni se ne sviđa što mislim da malo previše to ide ka tome, ka čemu ona naginje, nema objektivnosti, nažalost. Nema dovoljno objektivnosti. Doduše, tu je kriva i druga strana što neće kod nje da dođe u emisije. S druge strane, oni su napravili režim i uzeli i napravili emisiju Hit Tweet. To je tačno pandam Olji Bečković, ali to je opet sa drugog pola. Oni zajedno imaju cilj da predstavlja postoje dva pola. To je ovaj građanska, demokratska varijanta i druga je napredna. I da se ta dva pola, da se oni tako razlikuju. Međutim, kad pogledate kod ključnih stvari, vratit ću se na to su migranti, Kosovo i Metohija, saradnja sa NATO-om, saradnja sa Rusijom, kod bilo čega od toga, oni su isto. Nikakve razlike nema. Znači, niko po tim pitanjima. E, onda se tu prepiro oko toga, Telekom, ovde, onde, Kocka tamo, Fontana vamo, Jelka tamo, Beograđanka, i to Sava Mala, neke budalaštine. Mislim, nisu budalaštine, bitne su i to stvari za život građana, ali nisu ključne. Kod ključnih stvari oni nemaju spora. Šta misliš o... Pitanje je bilo vezano za koliko je ta emisija uticala. Da. Mislim da je dosta uticala. Jer mislim, kad se saznalo da je 5000 glasova... Da je 5000 glasova potpisa, u stvari, da je dobio u Novom Beogradu. Pa isto kao ove što su dobili u Lebanu, dobio onaj Evropa 21. Da. Pazite, koliko je to mizerno. To ni jedan ozbiljan čovjek ne bi sebi dozvolio da bude na takvoj listi.
Ali to vam govori o tome kakvi su ljudi u pitanju. Znači, 5000 glasa dobila Evropa 21 u Lebanu. Ja mogu se opravdati da u Lebanu ne možete naći ne 5000. Ne možete naći 500 ljudi koji su čuli za Evropa 21 grupu građana i te kandidate. Kamo li da im daju potpise? Ja mogu se opravdati u šta god hoćete. Da oni tamo čuli nisu za tako nešto. Mislim da je to sramota. I što vam kažem, mislim da za to neko ko se kandidira bilo koje od sljedećih izbora, da mora da traži ilustraciju. Znači, mora da se zna kako je ko došao do čega. Vi u Srbiji imate mnogo milionera, milijardera. Kako? Ljudi rade za 500 evra, onda se prodaju stanovi koji koštaju 5000 evra kvadrat. Kako za 500 evra? Rade ljudi za 300 evra. I onda se prodaju stanovi koji koštaju 5000 evra po kvadratnom metru. Još jedna interesantna stvar, u Beogradu su desili protesti, videli smo da je bilo i ulaska u skupštinu, i izlaska iz skupštine, mada na snimku se vidi kao da su uvučeni u skupštinu, kao da je policija njih uvukla u skupštinu, očigledno nije bila spremnost mase da uđe u skupštinu i da je zauzme kao što je bila 5. oktobra. Međutim, već je očigledno da je narod u tom trenutku kad je najavljen drugi karantin, jeli preko vikenda, da je narod prekipilo, da je izašao na ulice u velikom broju. I ono što je interesantno na tim protestima da sve te vođe opozicije su bili u stvari otjerani sa tog protesta i nisu prepoznati kao neko ko je mjerodavan da se pojavi tu i da bude neko, eto, osim gospodina Noge koji je pozivao tamo danima da se dođe. Šta misliš o tome, da li je u stvari ta snaga i neki eventualni treći pokret ili treći blok od niza nekih grupacija, da li je moguće da se stvori i da bude pandan, možda i sa Dverima, jer videli smo da su Dveri odmah nakon kampanje bojkota odmah izašli iz te... Vođe, evo sad ovako, protesti su krenuli zato što je narod bio nezadovoljan time da Aleksandar Vučić je donao opet odluku da zatvori ljude u karantin. To su sasvim legitimni protesti. To je legitimno pravo svakog čovjeka da se bori da bude slobodan. Legitimno je pravo u takvom slučaju da neko hoće tako da mu oduzme bilo kakvo pravo. Legitimno im daleko više nego da protestuje da uradi. To ja sam nisam pravnik i to, ali po konvenciji Ujedinjenih nacija, ja mislim da u tom slučaju da je građanin spreman i na daleko radikalnije stvari od protesta. Na daleko radikalnije i to je dozvoljeno. To je sasvim normalno. Vi imate jednog čovjeka koji je odlučio da hoće 6 miliona ljudi da stavi u karantin za vikend. Zašto? Iz njegovog nekog hira, zbog navodnog virusa i zbog tako nekih stvari. Sasvim je normalna stvar da će ljudi, ja sam prvi bio učesnik protesta, prvo večer sam bio na stepeništu, dobio sam i ciglu u glavu, slučajno, verovatno čovjek da je gađao policiju, nije dobacio, pogodio je mene, ne ljutim se, nemam problem s tim. Znači, policija u tom trenutku branila praznu skupštinu. Pravila praznu skupštinu od građana. To, nebitno. Meni se ne sviđa ta simbolika upada u skupštinu. Niti mislim da je to dobro, ali jednu stvar, građani su jednostavno se pobunili i poludili su. I oni nisu oni napadali, da se razumije jednu stvar, to oni nisu napadali bilo koju policiju. Oni su to napadali samo policiju koja štiti režim. Ti su građani prošli pored 500 saobraćajnih policajaca, nikom nije hvala dlaka z glave. Niko jednu ružnu reč nije rekao saobraćajnom policajcu koji je stajao sam, nezaštićen. Nikomu ništa nije uradio. Oni su samo napadali ovu policiju, nezadovoljni građani, izrevoltirani. To je njihovo pravo. Oni imaju pravo da napadaju. Znači, normalno, oni se bore za svoju slobodu, ti ljudi. To su za mene borci za slobodu. Ja, meni je to ružno kad ih ljudi nazivaju huligani, vandali, kako ih već, klerofašisti, ultradesničari, tako nešto. To su borci za slobodu. Molim lepo, svi ostali građani Srbije treba da budu zahvalni tim ljudima. Zahvalni da budu tim ljudima. Zašto da nije bilo toga, koji bi nas dan danas držao zatvorene po kući. On bi lepo rekao, ljudi, ja vam se obraćam u 5, u 4 sata vam počinje karantin. Samo što oni to kažu na malo finiji način nego što sam ja ovde sad rekao. To je legitimno pravo. Zašto su otrali opoziciju? Zato što opozicija, prvo ti ljudi iz opozicije, zašto mislim da nisu dobrodošli? Što oni nikad nemaju komunikaciju s tim ljudima koji protestuju? Znači, od njih duše. Drugo, ima još jedna stvar. Ti ljudi koji protestuju su uglavnom bivši članovi, koliko sam ja primetio, Srpske radikalne stranke. To su bivši članovi Srpske radikalne stranke. Čak sam vidio bivše članove SNS koji su verovali Srpskoj naprednoj stranci, pa kad su shvatili o čemu se radi, jedno ih tamo u prvim redovima momci. Mislim, bar ja, ljude koje sam prepoznao. Druga stvar, šta mi isto, što po medijima to vređuju, baš ih vređuju. Ja sam vidio, na primjer, dečka, jedan jako uspešan privatnik. Dečko drži menjačnice,
je izuzetno, izuzetno vredan. Vidio sam drugara koji je programer, na primjer, tu u prvom redu. Znači, to nisu ljudi, to nisu nepismeni, neobrazovani ljudi kako vi tamo žele da ih predstave. Huligani, vandali i sve ostalo. Jednostavno, ljudima je dosta toga. Dosta im je tog njegovog zatvaranja. Oni sad opet hoće to da primene. Znači, dosta im je te torture, da li neko nosi masku, da li ne nosi masku. Ja svima kažem, ljudi, u mom pristupu ne morate nositi masku. Kažem, ja sam zaražen, ma dobro, okej, okay, to je tvoja stvar što se mene tiče, ne moraš nositi masku. Znači, jednostavno, ljudi neće da trpe to iživljavanje. Šta, on sad kao postavi njih tamo dvoje, onu nafrakanu plavušu i ovoga kona, kapiraš, ja znam šta će oni ljudi da kažu. On 15 godina, 20 godina priča da treba da se vakcinišem. Te najeđe ptiči grip, treba vakcina, najeđe svinjski grip, treba vakcina, najeđe ovo korona, znači oni samo krste taj virus drugačije, kapiraš, promovišu ga u medije i to, i onda treba vakcine, ja to znam. Šta, za 2, 3, 5 godina on će opet isto. Reci mi da li kaže, podneću ostavku, pa podnesi ostavku. Evo čekamo. Šta mene briga, podnesi ostavku. Ili šta, ne, ovo drugo ne znam šta je priča, ja više ne mogu ni da igram, nema živati. Statistike, ona nije ništa suvislo. Kako statistika? Koja, jer imaš dokaz za jednog čovjeka da je umro od korone? Ili umro sa koronom? Jer postoji dokaz za jednog čovjeka? Nema, molim lepo, nemate dokaz, nemate obducion list. Ćao, zdravo, mogu promeniti. A da li misliš uvo da je moguće iz te sve mase nezadovoljnih ljudi da se formira neka nova organizacija i neka, kao što je u Crnoj Gori, se pojavio neki zaista pokret koji bi mogao da izbriše, da kažem. Mogao bi da nemamo, postoji služba državne bezbednosti koja to sve gleda da posvađa, razjedini i razvali. A radila je to u Crnoj Gori isto 30 godina služba? E, drugačije. Da li drugačije, da na tom valu Crne Gore može da se nešto promijeni ovdje? Na tom valu da, ali ima jedna druga stvar, što je tu dosta drugačije. Zato što u Crnoj Gori sve se to već zna, i imaju tu svega i svačega. Ovde se, dole se zna u glavu ko je šta. Ovde vi trebate da sarađujete sa ovim ili s ovim čovjekom, a vi ne znate ko je, šta je. On niti možete tako lako kao što može u Crnoj Gori da se proveri. Tamo se zna iz koje si kuće, ko su ti otac, majka, deda, baba, svi živi. To tamo ništa nije sporno od toga. Ovde se to ne zna. Drugo, ovde ja mislim da ovde služba se najviše se bavi, pogotovo tom nacionalnom strujom, bavi se i ovom građanskom, ali manje. Ona u ove nacionalne ima svoje ljude. Znači ima dosta ubačenih svojih saradnika, ima čitave svoje pokrete pa i stranke. Su pod apsolutnom kontrolom bezbednosti informativne agencije. Znači pod apsolutnom kontrolom. Oni o njima znaju sve i svašta. Ja neću te stvari da iznosim u javnost, ja također isto znam, zato što tu je jedan zanimljiv protok informacija, gde služba prikuplja informacije, onda zaposleni te informacije volšebno puštaju, da li namerno, da li slučajno, ne, uglavnom sve se sazna i ovde služba aktivno radi na tome da do toga ne doći. Zato ćete primetiti s jedne strane da na ovoj desnoj, na desnoj sceni, da ne postoji jedna stranka, jedna organizacija ili neka grupa ljudi koja je organizovana. Već to su uglavnom manje stranke, manje organizacije koje često predvode neki nekompetentni ljudi. Često puta, mnogo puta su to neki onako totalno ludaci zalutali, apsolutno zalutali u politici, zalutali onako u društvu, koji nemaju, čija reč ne znači baš ništa. I to onda oni to... taj nedostatak svega toga neko pokušavaju da kompenzuju nekim velikim pričama, nekim navodnim velikim delima koje će se desiti, ali to su sve prazne priče, prazna obećanja. Mislim da je tu služba državne bezbednosti, da je ona tu ključna u tom razbijanju. Jer Aleksandar Vučić najviše šta se plaši, to se plaši se da ga ne obore ljudi koji su nacionalno nastrojeni. Ono sa ovim građanstvima nema nikakav problem. To oni su tu, njih ima mali broj, sve ih je manje i manje, to je, da kažem, nekako neki način vrsta u izumiranju. Pa toga je država, po mom mišljenju toga je država, jel, najviše. A s ove strane se plaši, ja lično mislim da su mnoge stranke koje su izašle na ovim prethodnim izborima, da su njima, ne mnoge, malo te sve, pa i ove desne orijencije, njima svima dao Aleksandar Vučić potpise. To nijedna od njih ne bi mogla skupi potpise. Je to lako skupiti 10.000 potpisa i otići kod notara i overiti. To je posao.
Druga stvar, pare za te kampanje, što ćete mi kažete, bilo ko od njih da je to dao iz svog džepa ili kao donacije, nije 50 ili 200, 300, 500 hiljada evra, da danas para za svakoga. Ja lično sam mišljen da je to Andrej Vučić dao, Aleksandar Vučić, da su oni dali te pare, da bi on napravio nekakvu listu da ispadne kao da postoje izbori u Srbiji. Jer da nije to uradio, onda bi samo on i SPS bio na listi. Imate dve stranke, obe iz vlasti, opozicija, bojkotu. Onda je on šta je uradio? Dao im je potpise, dao im je pare i svima im je obećao cenzus. On je svakoj od tih lista uzeo i obećao cenzus. Međutim, onda ispostavilo se da nijedna od tih lista ne može, nije ni blizu da pređe cenzus. Ipak, ljudi u Srbiji nisu baš toliko ludi koliko on misli. Drugo, zašto bi neko glasao neko od tih lista koja može da okruži cenzusa? Ako je već odlučio da izađe na izbor. Evo, Ljuboj, za kraj sami još jedno pitanje. Da li vjeruješ da će biti drugog talasa, da će biti ponovo zatvaranje nakon svega i kako vidiš da li će biti vanrednih izbora vrlo brzo? Pa ja mislim da će biti tog... Ja mislim da će biti drugog talasa. Mislim da će opet pokušati da nas zatvore, da nas disciplinuju, da nas navikno živimo s tim maskama, s kontrolama, sa tim merenjem temperature. To je, kontrola je ključna. Da vi dozvoljate, što bi ja dozvoljio da te meni policajac ispred policijske stanice meri temperaturu? Ja ću, ako brinemo svom zdravlju, to ću ja da radim. Znači, to je samo pod izgovorom tog virusa, jer da nema marketinga za taj virus ne postoji. Onoga dana kad se prekine marketing za koronu, tog dana virus je izumro. Ja mislim da će biti ponovo drugog talasa, mislim da će pokušati ponovo da nas zatvore. Mislim da mu je to, pogotovo ovde, kod našim vlastima. Mislim da mu je to želja, zato što samo tako njega može gleda 2-3 miliona ljudi, jer ljudi ne mogu da vide očima. Ali onda šta će ljudi od muke moraju gledati da vide šta ima novo, šta će se dešavati. On je oduševljen time, njemu je prvo pitanje nakon konferencije za medije koliko me ljudi videlo. Znači, zato mislim, ako hoće, ne sviđa mi se to ni malo. Uglavnom, u svakom slučaju neće biti dok ne prođe gej parada. To je njima. A što se tiče vanrednih izbora, da li misliš da će ga nekako natjerati možda, ili posle izbora u Americi, da li očekuješ da se promijeni klima? Ja mislim da će biti vanrednih izbora, jer nije mi realno da će bilo kakva vlada koja se formira, da će imati bilo kakav legitimitet. Prvo, skupština nema, onda će vlada imati još manje. Mislim da će biti izbora, pa da kažem, u narednih godinu dana skoro sigurno. Zato što tu, mislim da ne mogu, mnogo je to nerealno da to ostane tako. Mnogo je to nerealno, drugo, to je vlada bez ikakvog kredibiliteta za bilo kakve pregovore, a čekaju ozbiljni pregovori. A to je ipak privatna vlada jednog čoveka, to neće to biti prepoznato u svetu. Drugo, da isto mislim da će biti problem, tu mislim može biti veliki problem prilikom zaduživanja. Jer ipak ako vlada nema kredibilitet, skupština nema kredibilitet, jako je teško, nije to baš tek tako odobriti bilo kakve kredite, a mi bez toga ne možemo dalje da funkcioniš. Pošto smo tako postavili sve da moramo da živimo od danas do sutra. Znači, nama državu vode ljudi koji imaju malte narkomanski način razmišljanja. Daj nešto da se proda danas, ko narkomani kad prodaju stvari iz kuće, tako isti on samo što im prodaju daleko vrednije stvari da bismo preživeli sutra i prekstra. Mislim, to je moje viđenje njih. Ljubo, hvala velika na gostovanju ovoj emisiji, bilo je zadovoljstvo i nadam se da se vidimo uskoro u još nekoj emisiji. Hvala, Vanja, ne znam, ja nemam ovakav vid javnih nastupa, nadam se da će me gledalci razumeti. Poštovani gledalci, hvala velika na pažnji, pretplatite se na naš kanal i pratite naredne emisije. Prijatno do sljedeće emisije. Balkan.